Zdravo ljudi, ovo je Gaming Broadcast i danas igramo Minecraft Survival Games. Ovo je dakle druga epizoda Minecraft Survival Games na ovom kanalu. Ko je gledao prvi video, rekao sam već da će druga epizoda biti uskoro i nije prošlo dugo. Evo i druga epizoda. Dakle, sad sam uzeo Swordsmana, prošli put sam uzeo Archer, nešto, sad sam uzeo Swordsmana. Diamond Apple ili šta je, kapiram, what the fuck. Pišemo povrednjom Swordsmana, ne znam zašto. Jednostavno, strele mogu da potrošim, to me zove. Tako je. Mislio sam da ima, Iron Sword, jer me nije ubio. Ljudi moji, pa šta je ovo? Ja. Dobro, imam dakle iron kopačke, chain chestplate, farmerice, imam ove najlošije, nažalost. Imam kačke chain i naravno gvozdeni manč. Ok, dobri smo. Mislio sam da ima diamond, mislim nema šanse da odjednom čim krenemo da on nađe odmah diamond sve. I to na midu. Plašio sam se, mislio sam da će da bi bio sreće, pa nije. Glupi što je stao da pokupe jednu često. Kad vidim nekoga ja ga vijam, bez obzira da li vidim bilo kakav čest ili otkud ja znam šta. Dakle, pokušaj da dobijem dvojicu, trojicu. Ostalo sam 9. Dakle, da ubijem barem još jednog ili dvojicu i da stignem do deathmatcha bilo bi ekstra. Bilo bi stvarno ekstra. A dakle ne uspijem, jebi ga. Jer sad ću ovo da bacim. Jer sumnjam da će iko naći. Ako neko nađe, se nema šanse. Šta ako, pa nema šanse da neko nađe. Odlično. Sad ćemo i gledovat smo sve, kad smo već ovdje. Dakle, imamo sada i gvozdeni kačke, to je odlično. Tako. Idemo sad. Sad kad bih našao samo bolje farmerice, na primjer chain farmerice i gvozdeni chestplate bilo bi ekstra. I ovo ćemo da bacimo kad smo već ovdje. Ok, niko nas ne prati, odlično, idemo kako konjica, 745. Kompas pokazuje ovdje negdje da ih ima, tako. Ima ih svugdje. Čekaj, nas 6 je ostalo. Ovo je ovdje jedan pas. Evo ga jedan u kući, ne. O, ne udavere. On je uzeo tenka, ljudi moji. Zato šta je tenk ovdje? Bolje zoom dajmo nešto. I ovo. Ne udavere, da sam dobio. Za malo da izgledam, dobro sam. Čovječ. Mislim da je uzeo onaj tank kit koji košta 950 i upravo baci 950. Odlično. Da vidimo šta ćemo, gdje ćemo, kako ćemo. Dakle, imamo ovaj ekstra mač. Sad čekat ću malo ovdje da napunim energiju. Dakle, mogao me lagano ubiti, ali ja sam prvi počinio gledati i bio sam u boljoj poziciji. Tako da. Zašto sam sada preuzeo mač? Zato što je začaran. Brate. Jedan udarac. Mislim da imao full health. Čoveče. A sad ako ne pobedim, pa ja nikad neću pobediti.
sad ne pobedi. Nikad neću pobedi. Dakle, pokida sam. Sad ne ubiju. I ovo ima protection čak 4 ljudi moji. Ovo je nek tamo bore se valjda, jer su u timu su sigurno. U timu su sigurno. Ali ipak idem na njih. Ovo sam ja jači. Ne! Dobro smo se borili, ali bilo ih je dvoje. Nažalost u timu su bili, ne znam koliko ih je ostalo, to dvoje. No, da. Ostao si bez prijatelja, šta ćeš sad, a? Šta ćeš sad, da? Niste ljudi, nismo pobedili, ali dobro smo se borili, ubili smo čak 4 ili 5, ne znam ja. Dakle, pokupili smo ekstra stvari, ali nažalost nismo uspjeli da pobedimo, ih je bilo dvoje, ovaj imao Diamond. Ok, nema veze, dakle, meč je valjda počeo, ako ja znam šta. Uglavnom, to bi bilo to. To bi bilo to, ljudi moji. U sljedećem epizodu nadam se da ćemo da pobedimo, nadam se da vam se ovo svidjelo, jeste da smo izgubili, ali solidno smo se borili. Opet ostavit ću vam link teksture u opisu videa ako hoćete da je skinute jer meni je stvarno moćna. Tako da, eto, hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se!